Pozdrav svima. Nije nam izgleda suđeno da putujemo ove godine, a nisam bio dugo u Pragu. I ovom prilikom ja ću samo pročitati ono što je trebalo da bude izvedeno uživo. To je prvi deo priče koja se nalazi u mojoj drugoj knjizi priča objavljenoj 2014. godine. Ona se zove Sagorevanja. Ta priča se zove priča o tome kako se I pomirio sa IN. I na neki način je parafraza jedne stare Gogoljeve priče, nešto drugačije priče. Ide ovako. Želeo sam da me ostave na miru. Bilo mi je potrebno da sabiram i oduzimam, da obavim te operacije. Osetio sam da ne mogu više. Spakovao se i otišao. Nisu mi pravili probleme. Delovalo je da ih nije briga. Jedan ode, drugi dođe. Kao i svugde. Mada, obavio sam dosta dobrih poslova i učinio nekoliko ozbiljnih usluga tamo gde se to očekivalo, čovjek bi pomislio da ću više nedostajati. Postajao sam spor, a što je mnogo gore, postajao sam nezainteresovan i nemaran. To je moglo da se ispostavi kao fatalno za posao. Možda niko drugi nije primećivao, ali ja jesam. I bilo mi je dovoljno. Retki se spreme i odu u miru. Svima je tradicionalno neprijatno. Toliko sam puta video ljude kako pogrbljeni izlaze iz firme. Zbunjeni. Kao da ih ništa više ne čeka. Posao nije bio moj život. Ne znam šta jeste, ali posao nije. Krenuo sam na najduži odmor svih vremena, s namerom da se ne vraćam u grad. Niko nije primetio. Ono što sam radio nije mi ostavilo previše prijateljstava. S porodicom sam raskrstio godinama unazad i ti mi se idioti nisu javljali ni obraćali. Verovatno su mislili da me je neko negde zatukao i zakopao. Ne bih bio ni prvi ni poslednji. Ispustili su iz vida važne detaljčiće. Nisam glup. Volim sebe iz neobjašnjivih razloga. A i firma brine o svojim bivšim službenicima i saradnicima. Ne želi da im se dogodi nešto nepredviđeno. Trudi se da ih poštedi pojedinih susreta i razgovora. 15. godina pre odlaska uložio sam deo ušteđevine i kupio vikendicu u poludivljem naselju u blizini reke. Svidelo mi se već na prvi pogled. Infrastruktura nije bila do kraja uređena. Vlasnici ostalih objekata bili su ljudi iz gradova u koje skoro da i nisam zalazio, pa je mogućnost prepoznavanja bila svedena na teorijski minimum. A nakon septembra zavladalo bi sveopšte utihnuće. Tad sam mogao da se umrtvim do atrofije ili hibernacije, da se oslobodim svih nepotrebnih vitalnih funkcija i razmislim o svemu, ukoliko mi se razmišlja o svemu. Vikendice su bile dovoljno daleko jedna od druge. Izabrao sam u potpunosti prosečnu montažnu kućicu, komfornu i dobro izolovanu, zavučenu između visokih stabala.
gotovo neprimetnu s puta. Oko 800 metara udaljena nalazila se reka. Na obali su postojale prodavnice, apoteka i kafane od kojih su neke bile otvorene i van sezone, što je život u relativnoj divljini činilo besprekorno ugodnim. Stan u gradu sam iznajmio uz obavezu zakupaca da plaćaju godišnju kiriju unapred. Uredili smo to kod mog advokata. Procedura je trajala ne duže od 30 minuta. U pitanju su bili mirni ljudi, bračni par s dvoje male dece, od onih koji se svemu raduju, kao da su na početku ko zna čega. Obavestio sam ih da je advokat taj kom će se obraćati u slučaju bilo kakvih popravki ili nesuglasica sa susedima. Poklonio sam im kompletan nameštaj i poželeo im sve najbolje u daljem životu i radu. Zvučao sam korektno, prosto srdačno i dobronamerno. Automobilom sam se dovezao do svog novog trajnog prebivališta i posle kraćeg izviđanja situacije na terenu odlučio da vozilo ostavim uz simboličnu naknadu kod tipa koji je imao malu prodavnicu ribolovačke opreme. Svakako sam svraćao do te radnice bar jednom nedeljno. Tip nije bio naporan, nije brbljao, izgleda svestan nevolja koje reči mogu da izazovu u ljudskom veku. Stigao sam početkom aprila, uredio kućicu, osposobio je, prilagodio tekućim potrebama i strpljivo otpočeo projekat automatizacije i rutiniranja. Ustajao sam pre 7, radio jutarnju gimnastiku, šetao do obale, kupovao 3 kutije cigareta i dnevnu štampu. Cigarete su mi trajale 24 sata, a štampom se nisam bavio, već sam je odlagao nepročitano. Taj vid simulacije bio je neophodan, jer čovek postaje sumnjiv onog trenutka kad odustane od prakse umobolne većine. Nagledao sam se takvih primera i sralo mi se od njih. Alkohol sam oduvek izbjegavao zato što od čoveka pravi goveče. Tokom kupovine izgovarao sam kurtoazne fraze meteorološkog tipa, tako da nisam dopadao nevolje razmatranja dnevno-političkih pitanja i sportskih rezultata. Istina, ni prodavci se nisu mnogo bavili mojim likom i delom. Ubrzo su doslovce naučili spisak namirnica koje sam uzimao, tako da je i najsitniji privid naše međusobne komunikacije izostao. Imao sam kvalitetan frižider sa zamrzivačem, veš sam prao sam, sušio i peglao, a televizor, taj izvor sveobuhvatne retardacije, nikada nisam kupio. Mogu da kažem kako je leto bilo najnezahvalnije za život u izvan civilizacijskim okolnostima, zbog organizovanog i masovnog dolaska gradskih turista s kojima sam morao da se srećem. Ipak, taktičkom redukcijom kretanja, uspeo sam da ih sprečim u narušavanju mukom stečene harmonije. Smanjio sam broj odlazaka na pecanje, kupovao sam boks cigareta odjednom, pravdajući to letnjim vrućinama, a uspevao sam i da prespavam veći deo dana uz pomoć tableta koje mi je izdavala lokalna apotekarka. Već po dolasku ispričao sam joj finu laž o svojoj prošlosti, ona je poverovala u nju bez ostatka, što mi je strateški značilo. Uzimao sam veliki broj lekova i kremu za hemoroide, a i nije mi se išlo do prvog većeg susednog mesta. S
tom sam se devojkom najupadljivije zbližio. Bila je priglupa i nesvesna bilo čega. Konstantno mi je dosađivala pričom o svetu drugačijem od sveta u kom je živela, što je bilo krajnje iritantno. Ali imala je pun i umilan glas, na šta nisam bio imun. I pored godina provedenih u svetskom ćumezu s belosvetskim mudroserima. Prema tome, počinjala je jesen, mahom sam pecao, ležao, nisam imao ni jednu knjigu zbog notorne činjenice da su knjige čisto sranje. Češao sam se i zaboravljao, a to je zaboravljanje bilo prioritet među prioritetima. Svet će lako zaboraviti vas, ali kako vi da zaboravite svet? Provodio sam prijatne večeri na terasici, ljuljao se u udobnoj stolici i zaustavljao tok svake misli, čak i onih naizgled nevinih i bezazlenih. Tako me je predstavnik firme i zatekao, dok sam udisao šumsku smolu u stolici pred kućom, na korak od novog sna. Uvijek isto izgledaju, reklo bi se da sam i ja tako izgledao drugima. Ljudi koje ne možeš da prepoznaš, ni upamtiš. Takvi su ljudi potrebni firmi. Pokušao je ljubazno. Dobroveče, nije dobro. Zašto nije, kako si? Isto kao i ti, samo što ne kradem. Nisu mi rekli da si ovakav. Šta su ti rekli? Posle ćemo o tome, polako. Kako si? Kupim da pustim. Nećeš me ponuditi nečem? Ne, skrati. Kako stojiš s komšijama ovde? Kao i uvek, ne poznajem ih. Da li oni poznaju tebe? Pitaj ih. Znaš zbog čega me šalju? Ne, ali vidim da su te poslali. Imaš dvojicu u blizini. Nemam nikoga. Okej, ne preteruj s tim. Tu su 300 metara dole. Stariji su. Stariji od tebe. Sezona lova na penzionere. Sve ostalo je u redu. Sad su ostale mumije. Zamaraš me. Šef te pozdravlja. Znaš šta to znači? Da čujem. Kuća je ozvučena. Nije kao ova tvoja montažna, prava je i moja prava. Njihova nije montažna, zajebi s tim. Biće tu još 5 dana, po onome što znamo. Donao sam ti računar, koji će mi? Da preslušaš snimke. Zašto ne dođeš po njih kad se završi? Doći će oko bude nečega. Pozvaćeš me. Zašto bih to uradio? Zato što te šef pozdravlja. I zato što ti ne ostavljaš nedovršene poslove. I zato što si im slučajno najbliži. Završi to, pa možeš na miru da nastaviš sa umiranjem. Šta ako ne bude ničega? Ništa. I to je to. Uživajte, budite dobro. I čuvajte se.